Od kako se u opštini Šid sprovodi proces masovne imunizacije građana, Dom zdravlja Šid je kroz svoje službe izuzetno dobro organizovao ovaj posao. Čekanja nema, ljudi dolaze u svojim terminima koje su dobili od e-uprave, odlaze do šaltera da se prijave, zatim kod lekara na pregled, a onda u prostoriju za vakcinaciju. Od momenta kada je počela da se sprovodi revakcinacija, druga doza cepiva daje se u toku prepodneva, a vakcinacija prvom dozom popodne od 15 do 20 časova. Vakcinacija u Šidskoj opštini prvom dozom Sinopharm vakcine je započela još znači u januaru mesecu, 20. januara, a revakcinacija drugom dozom Sinopharm vakcine je započela 10. februara. U Domu zdravlja Šid provodi se vakcinacija po spiskovima koje dostavlja elektronska uprava Vlade Republike Srbije, a ti spiskovi su generisani tako što se naši građani prijavljuju bilo preko naloga na internetu elektronske uprave, bilo preko call centra, kako elektronske uprave koja je na taj način je prijava organizovana. Isto tako, u početku same imunizacije, po dozvoli Vlade Republike Srbije, građani su imali pravo da se i bez prijave vakcinišu. Imamo jedan značajan deo ljudi koji su se vakcinisali i bez prethodne prijave na nivou e-uprave u samim početnim danima vakcinacije, a i oni sada dolaze na revakcinu po pozivu koji im se upućuje. U našoj opštini nije bilo neželjenih efekata vakcine, da ja znam, odnosno nama nije prijavljeno. Revakcinacija u Domu zdravlja Šid biće obavljena tokom predstojećeg vikenda i državnog praznika, o čemu će građani biti blagovremeno obavešteni.